ajde tako da kažemo, selo sam, ako budem pala. Neću. Uglavnom, na konju smo, to je Vanja. Vanja je doletao, imamo problem sa nogom, sa petom. Svašta nešto ne znam. Idem kod lekara kasnije. Sutra je Filipu rođendan. Sad idemo da doručkujemo u Del Pa. Ujutru je 10-11 sati, u 12 imamo ovo zakazano da ga vodimo kod lekara, tako da bi trebalo već da uđemo, a mi sedimo kod konja. Krademo konja. Imamo konja, evo ga Vanja, kaže ćao Vanja, kakav. To nam je Vanja. Da znate, slobodan je, tako da javljamo se. Ok, doručak je završen, Vanja vadi Sofiju. Ljudi, došli smo da biramo rukavice, gledamo poklon za Filipa. Uzet ćemo mu vjerovatno rukavice, šorci, uglavnom opremu za boks, samo sada gledamo šta, znači trebamo kapu kako nas sve živo, tako da pokazat ću vam šta smo uzeli sutra na 9 godina. Ljudi, nismo uzeli sada, idemo da idemo u drugoj prodavnici, zato što hoćemo i za Gošu i za Filipa, tako da cena je oko, kako ću vam kažem. Kako čurno uzim? С красным девчонкой. Да. И с этим черным. Да, Gledam lepo Sofija spava. Sofija nam spava. Da li će nastaviti da spava, ne znam, ali kod muža u ruku. Gospođice. Tako došli smo da jedemo. Vanja. Tamo mi smo ovamo. Lepo smo pojeli, sve je bilo savršeno. Račun, još smo platili, muž je otišao po pare ili po karticu u auto. Uglavnom, to je to, ništa se ne dešava. Idemo sad, vidimo gde ćemo tortu da nađemo. Trebamo tortu, trebamo poklon Vanja da uzme. Filipu, šta još? Sve smo kupili. Znači, bukvalno smo sve kupili. Uzela sam i papir da upakujem, tako da bit će veseo rođendan. Nadam se da ćemo se svidjeti. Idemo sada da uzmemo od Vanje poklon i idemo po decu jer je već 5 sati. Tortu još uvek nismo organizovali, morat ću i preko interneta, šta je ovo? Ne, mislim, moramo ja i Sofiju da uzmemo, ona uzela nalepnice, ja sam našla šljokice, kako ću sad da se letim šljokice razne. Ne, ljudi, vi ne znate što sam je našla, ja sam našla tatuirovke, kako se kaže, bože, tetovaž. Znaš sam tetovaž, ali vi ne kapirate kako sam uzela, znači, provaljujete. Naravno, nisu prave, ali... Это типа диктатор, но это было контроль. Очень легкая? Очень И ты что получил? Мам, я думаю, что я ее на 5 написала. Бля, Подожди, можно я думаю? Что ты думаешь? Да, у тебя завтра Сочи. Да. Знаешь почему? Почему? Нема как контролёрni svi. O, ладно. Спасибо, что спасли. Pa, dragi moji, šta ja radim u 12 uveče? Pakujem Filipov poklon. Imamo šorc, rukavice, ovu kapu i imamo kapu. Tako da, to bi bilo to. Sada ću upakovati. Boja papira je plava. Ne znam na što će uličiti, ali hoćemo ujutru da mu poklonimo kad ustane. Fora je u tome što postoji isto ovo za Gošu, da bi se borili, ali, mislim da bi boksovali, ali sam ja u fazonu, nećemo da mu poklanjamo ujutru ili sutra, već nekog drugog dana, da se Filip smiri, zato što je ipak Filipov rođendan. Od koga je dosta? Nije laže, bombonice i ovo prvi put da pakujem posle 100.000 godina. Jao, kako smešno. Jao, top. Ali vidjet ćemo sutra ujutru reakciju, nego će ovo pocepati. Uglavnom, ovdje sam stavila ono za glavu, zaštitu, a ovdje su bokserske rukavice. I dobar dan! Šta ne? Papa? Papa će sada dođe. Filipov rođendan. Moja ruka divno. Pre 9 godina sam trpela bolove pri porođaju. Sada ih trpim ovako. Divno, predivno. Trauma nije prelom, bili smo na rengenu jutros, to nisam snimala, na Instagramu sam nešto izbacivala, uglavnom, takve su vesti. Uglavnom, Filip je bio na treningu, vozio jahle konja, bio je kod našeg konja, onda šta je još radio? Da, imamo bilijer, kao što znate, mislim da znate, i došao je trener, tako da su trenirali, dobio je također onaj profesionalni štap koji se, ono kao,
odšrafili na 2 dela, mislim pokazat ću malo kasnije ako me ne bude mrzelo. Uglavnom, protiv bolova 2 ketonala sam popila. Mažem ruku, boli kada mrdam, tako da ne mrdam i to bi bilo to. Evo došli smo sada po hranu, treba torta da stigne, poklone smo poklonili i ono kao to je to. Slavimo rođendan u subotu, tako da će opet svi živi doći, kao što je bilo za Uskrs i eto, pošto je Uskrs bio pre 2 dana, rešili smo da slavimo u subotu, pošto je danas utorak, pa ono kao svi ljudi rade. I to bi bilo to, tako da ovo je neki manji porodični dan i vidite šta se meni desilo, tako da, eto. Krsi. Lepo mi je ruka, divna ljudi, a? A još manikir kad, trebala sam sad da radim manikir sutra, tipa. Ali ne, radit ćemo ga za 10 dana. Pa ljudi, evo i mene i ruke. Editovala mi da bih vam izbacila. Ja da sam editovala, jako mi je dugo trebalo, ali uspela sam. Nije prelom, znači nije mi polomljena ruka, ovo je zavoj. Imam ušip, ja mislim da se tako isto na srpskom kaže, nisam sigurna, ali nije prelom, nego jako ušip, tako su rekli. Doktor emisija, traumatolog emisija da je prelom kada je video, pa sam otišla na rengen. I na rengenu se pokazala mi je kost cela, tako da je sve okej. Šta se desilo? Najgluplja moguća stvar se desila, a to je deca plus telefon kraj. Znači, ja imam dečake, 3 dečaka, tako da na kraju sam ja nastradala, never mind, uglavnom, neću se ljudi, nema veze, nije prelom, hvala Bogu, tako da sve je okej, nemojte brinite, nadam se da ću uskoro biti u stroju. Inače, moja današnja šminka, za moju današnju šminku zadužena je moja leva ruka, ja sam dešnjak, tako da se izvinjavam, ali bukvalno sam katastrofa. Ne znam šta mi isto sa licem juče, prekjuče i nakjuče, baš mi je nešto buknulo sa boboljicama. Mislim, boboljicama, ne znam, imam ovdje 2 i ovdje mislim da imam jedno, ta neka fora. Uglavnom, nisam baš nešto za snimanje, ali ja vam snimam, tako da ga imamo svi neke dobre, neke loše dane. Danas je Filipu rođendan, napunio je 9 godina, u subotu ga slavimo, ali naravno mi smo vidjeli ste kako sam upakovala poklon 12:01 noću. Uglavnom, naravno pocepuje moje remak telo, poklon mu se dopao i to je to, znači ne mogu da verujem kako brzo raste dečak moj, skoro će 10 godina, Milica napunio je 9, ali eto. Izbacila sam sliku na Instagramu, tako da možete da lajkujete ili da mu čestitate tamo rođendan, pa ću mu tamo sutra pročitati. Auć. Uglavnom, ljubim vas puno. Budite oprezni jer deca i teške stvari, da. Na kraju mi mame stradamo.